posso me dar esse plástico. Ha! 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 Ha!
Večeras nam dolaze naši dragi gosti iz Slovenije, iz Rogaške Slatine. Naravno, tu je pre svega naša, to je Kunsthaus grupa, gospođa Tanja Plevnik, pesnikinja. Gospodin Slobodan Boba Petrović. I naravno, organizator i idejni tvorac, gospodin Nani Poljanec. Naravno, sa nama je i naša gošća iz ambasade. Sad Boba predstavi gospođu. Gospođa Maja. Gospođa Maja će nam se obratiti i pozdravit će nas u ime ambasade Republike Slovenije u Srbiji. Pa nama je veliko zadovoljstvo da ovde baš u kući Đure Jakšić, u centru Beograda, u Skadarli, ovoj divnoj Skadarli Bojemskoj, bude ovako jedna grupa koja dolazi. Nije slučajno što u stvari gosti Slovenije nekako uvek dolaze u Beograd i u Srbiju za vreme srpske nove godine ili za novogodišnje praznike, ali nije to zašto. Znaju oni da osete ovu našu atmosferu, toplu
i znaju da mi rado primamo i uopšte kuća Đure Jakšić je rado bila domaćin mnogim našim umetnicima iz bivše Jugoslavije, Balkana, ovog regiona, Slovenije i nadam se da će to biti u buduće i u idućem periodu, u narodnom periodu. Ja bih sada zamolila naše goste da nam predstave knjigu, a mi ćemo sa velikim zadovoljstvom da slušamo njihove stihove. Prvo ćemo dati reč gospođi Majda ispred ambasade Republike Slovenije u Srbiji, pozdravi skup i da kaže par reči o ovom susretu i o srpsko-slovenačkom prijateljstvu. Gospođa Maja, izvolite. Dobro večer, drage dame i gospodo. Izuzetno nam je drago da vas vidimo sve skupa tu, prijatelje Slovenije i prijatelje Srbije. I kako znamo, kultura nikad nije znala granice. Kultura je uvijek prešla sve granice koje su možda i postojale u glavama nekih ljudi. I kultura je bila ta koja je otvarala sva vrata, kako politička, kako i privredna. Tako da u ime ambasade Republike Slovenije i u ime otpravnice poslova gospođe Mateje Norčić-Štancar, ja vas srdačno pozdravljam i želim vam i svima nama želim da taj susret, da taj krasan događaj proteče u jednom prijateljskom duhu i da smo svi, kad izađemo iz ove prostorije, još sretniji i još veseliji za jedan lijep događaj. Hvala vam puno i želim da živimo s vama. Sada ćemo dati reč organizatoru cijele ove manifestacije, gospodinu Naniju Poljanicu, idejnom tvorcu Kunsthausa i svega onoga što je Kunsthaus napravio. Gospodine Poljanec, izvolite. Hvala kolega Boban. Ništa, ne znam šta da kažem. Drago mi je da smo skupa. Ja sam se prije malo pošalio sa roditeljima od Slobodana. Da sam to napravio, zbirku, tu ideju, samo zbog toga da je on došao u Sloveniju, pošto smo imali 23. decembra jedan veliki, veliki dan, isto kao neke vrste veliko srpsko-slovenačko prijateljstvo, pošto tu je bila izložba čuvenog slikara, mladog slikara iz Srbije, koji živi već 20 godina u Parizu, Bogdana Pavlovića. Onda je bio koncert jednog, za moje pojme, najvećih pijanista Balkana, prijatelja, daj mi pomoze, Vladimira Miloševića. Ja. To je bio jedan divan koncert u muzičkoj školi, on je već po treći put svirao u Rogoškoj Slatini. I na kraju smo imali kao neki tačka na i promocije ove zbirke koje sam nekako zamislio kao neke vrste projekat koji ostane za sve godine i tu sam uključio dva kolega iz grupe Kunsthaus, mogu da ih tako nazovem, jer svaka ovakva stvar je vezana na neku dušu, na neke emocije, na neke stvari. Naprimjer, Tanja je napisala, sa Tanjem se znam već oko 20 godina, ona je napisala divne pesme, a oduševila me sa jednom pesmom Beogradska, što je isto u toj knjizi unutra. A Slobodan Petrović Boban, njega sam upoznao na otvaranje sezone kod Vladimira Macure, kolege koji ima muzej na Novim Banovcima. To je jedna divna stvar i tamo smo, ali ništa nije slučajno u životu, tamo smo se mimo išli, počeli razgovarati, on kaže da piše poeziju i on je za mene fascinantan, pošto ima 27 godina, napravio već 3 svoje zbirke i tako dalje. I tako je došla ta saradnja i meni je bilo bitno to da, pošto sam znao da Tanja ima već nekih svojih pesama pisanih na srpskom jeziku, a od Slobodana sam izabrao 18 pesama koje je Tanja prevela na slovenački jezik, tako da ja mislim da je jedna velika stvar da ima ovako mlad pesnik svoje pesme prevedene na jedan tuđi jezik.
to je to. Šta bi još rekao, ja sam se zaljubio u Beograd 12. 13. januara, znači 2002. godine. To je bio koncert mog velikog prijatelja isto Stefana Milenkovića, to je bio prijatelj TV koji je organizirao jedan provod tu malo više u kafani Šešir moj. I tu se desilo toliko nekih stvari, ja sam rekao moram opet da dođem, moram opet da dođem. Onda sam počeo sarađivati sa zadužbinom kralja Petra na Oplencu, pošto imam isto jedan muzej u Rogoškoj Slatini, ljudski muzej, sve. Vas koji ćete doći u Sloveniju, dođite da vidite to, da kažem, čudo, da jedan Slovenac skupio neke stvari koje su vezane na Srbiju, ali u suštini to su stvari koje su vezane na našu zajedničku istoriju i tako dalje. To je jedna stvar isto i da kažem možda nešto na kratko o grupi Kunsthaus. Grupa Kunsthaus je jedna grupa koja je bila osnovana pre 3-4 godine. Tu uopšte nema zvaničnog članstva, to je samo ono mentalno članstvo, ko može. Ali to su s jedne strane odabrani ljudi koji mogu da širu neku pozitivnu energiju, koju uzimamo, ne znam odakle, ali radimo samo lepe stvari. To je naše poslanstvo. Ja sam kao neki idejni vođa te grupe i ponosim se tome da imamo oko sebe ovako lepe ljude sa ovakvim lepim dušama i ovaj krug ljudi sada, znači to ste vi i vi ste dio Kunsthausa ovaj večer u Beogradu, u Skadarlji, u kući Đure Jakšića i tu je još koleginica koja nas je ugostila. Ja sam vrlo zahvalan za taj gest i na kraju smo još došli do toga kad smo pričali po telefonu, ona mi kaže ja onani, pa znate, moja baka je živjela u Rogoškoj Slatini, pa kažem ja, evo, ništa nije slučajno. To je to s moje strane, hvala vam da ste došli i sad... Pređimo na poeziju, na ovaj dio i ja predlažem, dame imaju prednost, se slaže Sloboda. Tanja, izvoli. Dobrovečer, Beograde. Dobrovečer, Beograd. Pošto ima publike na tu i na tu stranu, pa da budemo pravedni, malo ću gledat vas, a malo vas. Ja sam zahvalna Naniju da sam postala dio tako lepog projekta i lepe kulturne karavane koja je došla sad ovdje da se predstavi i neću više govoriti, nego ću pročitati. Imali smo problem, Slobodan i ja, na kojem jeziku čitati stvari, jer u toj zbirci njegove su reči na slovenskom, a moje na srpskom. Pa sam se odlučila da pročitam nešto na svom jeziku, dakle na mom maternjem, što je slovenski, a nešto i na srpskom. A slovenački, slovenski, kako hoćeš. A slovenština, a kaj je Slovenci tukaj? Da, piše uputstvo. Slovenski je slovačko, slovenščina je slovenačka. To je slovenačka, na slovenskem. Iskali so jo v stari srajci, pod mastnimi lasmi v sandalih tihega nasmeha. Slekla se je na obali svojih cest, si umila lase in pustila sandale na dnu potovalke, s katero se je ob nedeljah vračala od doma. Iskali so jo v katedralah, stala je v risu svojega telesa s košavo v poganski duši. Čakali so jo na peronih, paradah, na sejmih razkošja. Ura na njeni steni ni bila tega štetja. Dali so jo prstan, da bi njena zemlja dobila gospodarja.
Ona pa se je naselila na rob indijanskega poletja in posadila belo Izabelo na okrog. Poslali so pozdrav in opomin na njen naslov, pisma pa so se vrnila naslovnik neznan. Ampak ona je tu. Morte a Venecija. Prihajamo v zgodovino z okusom Leibniz pod jezikom. Ne pustim se križati, gravirati krivdo na kožo. Dam se čakati, prepasati, hoditi okrog brez dokumentov. Pustim si male, šenči mravlinčke maširati po sebi. In je spet večer vseh svetih. Pokopališča kot razsvetljeni titaniki vstajajo iz zemlje. Pustim zvoniti, čaj zavreti, postaviti skodelico, eno zame, eno zate, eno za Lučina Viskontija. Morte a Venecija. Na tisto modrost se zanesti, ki žerjavom zapira oči pred razkošjem neznane obale in peruti klikne vračanje. Okušati nebo z najmanjšo žlico tega ne znam. Narediti tiste tri korake stran od katedrale med pogane, ko pade senca na ozadje in na stari porcelan. Na tisto milost se zanesti, ki je rezervirana za norce, pelargonije in zame. Se lahko sposobim? Je došel Zdenko Balin več? Je li tu? Je li tu? Zdenko. Ako ga nema, onda još ne smijem pročitati tu pesmu koju sam htjela da pročitam. Pa ću sad prepustiti Slobodanu. Aha, dobro. Da on pročita, pa ću na kraju. Nadam se da će doći. Onda su oni. Dobro. Ne, vol se prebira. Jel' sam ja? Dobro. Pošto sam ja najmlađe, ja moram da slušam. Dragi prijatelji, hvala vam što ste došli i što ste svojim prisustvom uveličali ovaj svečani skup. Svečan je iz prostog razloga što je dokaz da kultura zaista ne poznaje granice, kao što je rekla gospođa Maja Šegota. Dokaz da kulturni stvaraoci sa svih podneblja mogu da se pronađu i ujedinjenim radom da daju velik rezultat. Mi ne mislimo da je ova knjiga Reči bez reči, odnosno Besede bez besed, neki mnogo velik projekat, ali za nas jeste, jer je prvi ovakve vrste u zadnjih možda 20 godina, a možda i više. I ovaj projekat prvenstveno predstavlja plod jednog kulturnog druženja koji traje evo već 3 godine intenzivno. Pre nego što sam 23. bio na promociji ove knjige u Sloveniji, i ovom prilikom se zahvaljujem slovenačkim domaćinima na srdačnom prijemu, na gostoljubivosti, na svim specijalitetima koje sam probao, na izletima po Bledu, Ljubljani, ljudima koje sam upoznao. Zaista, ovo je projekat koji nam govori da je budućnost u umetnosti i da zajednički treba da stvaramo, prvenstveno zbog toga što ćemo tako pomerati granice. Ne ove vidljive, već one nevidljive koje su i najvažnije. Mi smo se, kao što je Nani rekao, upoznali u Sanovcima na Dunavu i ovom prilikom također pozdravljam zajedničkog prijatelja Vladimira Macuru, koji nije mogao da prisustvuje ove svečanosti, nažalost prečen je, obzirom da živi u Beču, nije mogao da doputuje, ima čovjek druge obaveze, ali to nije slučajno.
ta saradnja iz godine u godinu bila je sve intenzivnija i mi smo prošle godine već imali na neki način pred premijeru knjige Šapac Nova u najstarijoj vinariji u Sloveniji Kregar, gde smo Eva Ras i ja govorili svoju poeziju. Onda smo došli na ideju da napravimo treću knjigu. Napravili smo treću knjigu u septembru mesecu. Tada je Nani došao do fantastične ideje koja je mene, moram priznati, podigla u zvijezde, jer je ovo prvi put da se moja dela prevode na slovenački jezik, dakle drugi jezik koji nije maternji, i da ta dela budu zastupljena u svim slovenačkim, odnosno svim zemljama slovenačkog govornog područja u knjižarama. Također mi je drago da sam upoznao i gospođu Tanju Plevnik. Kroz razgovor shvatili smo da imamo iste poglede na svet. Jednom rečju pripadamo klubu metafizičara, a to je najbitnije. Da ne bi više držao političke govore, ja ću čitati sada poeziju. Prva pesma za večeras, naravno na srpskom, jer sam imao kratko vreme da naučim slovenački, ali i drugi put, ako to se desi iduće godine, ja ću vežbati pa ću naučiti. Pustinski vetar. Ja sam pustinski vetar. Mene je teško imati. Ja sam svuda i sa svima, a ni sa kim u istinskoj sponi života kroz vreme u dušu svemira utisnut. Curim, kapljem, topim se i ponovo nastajem. Znate, ja sam kao sunce, zracima čudesnim milujem i ljubim, a sa mnom je teško voleti, jer se kao mrak u zoru u vihoru povetarca izgubim. Ja sam nešto čudno, svekoliko i nikoliko vidljivo, a neprimetno, čujno, a gluvo. Nema me. A opet sam tu. Postojim u nekom snu, pa potraži me. Potraži me, možda sam bio ili ću biti na ovom tlu. Život pre života. Ja ne znam da li sam umro ili tek treba da se rodim, da li sanjam ili sam na slobodi. Vi još mene pravog upoznali niste, jer ja ne znam da li sam niko ili tek treba da niknem. Svuda me ima, na sve strane letim. U grivi vetra obilazim svetove i ne znam da li sam klio ili tek klicu treba da pustim. Bio sam u kaljugama, u plevi, bari, kiši i magli. Bio sam čovek između dva cveta, spavao sam na laticama orhideja. Grickao sam slatko saće i vrbe milovo po kosi. Spuštao sam se niz oblake, jahao sam sunce po moru, koješta pitao rode i slušao mak dok niče. Milovao sam žuto ptiče i bulke umivao i pojio. Slušao kradom zvezde šta sanjaju, verujte, i školjkama bisere sam darivao. Bio sam zvezda na nebu što sja i ona tad je bila ja. Bio sam pepeo, kosti, korenje što u zemlji bube jedu. Bio sam potok i reka, bio sam dete koje neko čeka. Tekao sam kroz vodu, pojio sam žedne. Tekao sam kroz vene, bio sam vazduh i san. Po meni su hodali. Bio sam zemlja, naličje stene i ocjaj u oku. Bio sam miris trave, zvuk vetra,
sadržaj vazduha i boja bilja. Bio sam ukus kiše, a i kiša. Živeo sam u tuđim očima, ćutao sam u tuđim glasovima. Imao sam krila i leteo sam. U ptičjem kljunu boravio sam više puta, bio sam dečiji osmeh, ljubav i strepnja, bio sam početak i kraj. Bio sam i svetlost i toplina, osmeh i voda, ma verujte, proživeo sam sva doba. Ja ne znam da li sam umro ili tek treba da se rodim i da li sanjam ili sam na slobodi. Sad jedna malo više ljubavna. Za one koji su zaljubljeni da se vole još više, a za one koji nisu zaljubljeni da se pod hitno zaljubi. One koji je prošlo, šta će voliti? Nek ponovo, podsjeti se. Musavo moje. Musavo moje od mašte sazdano, jedino i neponovljivo, vrtoglavo i čedno, milo i sretno, musavo moje, daleko i sneno, u osmehu dečačkom stanuje ti lik, musavo moje, volim te neprimetno. Hvala. Sada bih prepustio koleginici Tanji. Ovo je reč musavo meni zadala puno, puno istraživanja i raspitivanja kako bi to na slovenačkom, u slovenščini, ta reč trebala da zvuči. I, i tako nekako je onda sam se odlučila ja, popacano moje. Popacano moje narejeno z domišljijo, edino in neponovljivo, spodobno in vrtoglavo, milo in srečno, moje popacano, zasanjano in daljno. V otroškem nasmehu prebiva te lik, popacano moje, imam te rad, neopaznik. Bravo. Pa još jedna Slobodanova u slovenščini. Izgubljam te, izgubljam te. Izginjaš kot pesek na odprti dlani. A želim si te zdaj močneje kot kdajkoli. Ni te, odhajaš, liste pokriva tvoj sled. Izgubljam te, izgubljam te, a te niti nisem imel. Još jedno. Nepopisno malo. Slobodan Boba Petrović. Slovenščini. Nepopisno malo ljubezni je potrebno, da bi bili srečni. Nepopisno malo je potrebno, da bi sebe s drugimi delili. Nepopisno malo je potrebno ljubiti, da bi bilo življenje drugačno. Nepopisno malo nam zadošča imeti, pa da bi pri tem bili zadovoljni. Nepopisno malo je zadosti, da bi kot nekdo obstajali, kot tisti, ki vse to nepopisno malo potrebujejo, ki jim je nepopisno malo dovolj, a mi niti tega nepopisno malo dati ne zmoremo. Marjan Revanč. Možda nisi znala. Pre no što vetar svuče šume u crni vrt samoće, pre no što
jutra za noće iskrase se uspomene. Desi se ona vatra što plamsa još dugo nakon što tela drveća zaneme. Možda doista ne znaš kad su galebovi zaljubljeni, zvuče kao da plaču. Ptice odlete, ali nije uvek to zbog zime. Možda stvarno nisi primetila razliku. Da mi se sviđaju moje reči iz tvojih usta. Hvala. Baš lepo. A sad ću ipak ono beogradsku. Pa na kraju krajeva u Beogradu smo, pa neka. Znam da bi to trebalo da pročita neko kome je srpski jezik maternji, ali izvinite, ja ću na tom svom slovenačkom dijalektu. Beogradska. A nastala je ta pesma ovdje, negdje blizu, prepoznat ćete gdje i neću više da govorim, nego neka pesma govori. Beogradska. Dole na ulici Svetozara Markovića čujem harmoniku. Na trotuaru sedi starac, svira promrznim prstima moskovske večeri. Prelazim na drugu stranu da uzmem pecivo. Jedna ciganka nudi rukavice, pa uzmem i njih. To mi se tako često dešava. Kupim da kasnije ne zaželim što nisam, jer odlazim večeras iz tog grada i ko zna kada ću opet ulicom Svetozara Markovića. Miško mi kaže, bežite od Balkana, ovdje je haos, ovdje se sve raspada. Ja se smejem, znam da je u pravu, ali ja u stvari volim haos. I decembar, i to uvelo lišće, pored kafića, stupica i muzičkog fakulteta. I volim, kako Miško kaže, biti u pokretu i biti između. I nemati jedno poreklo znanja, jedno jedino drvo znanja, jer ako imaš jedno, znači da sve druge nemaš. A to može da zvuči bolno, kao pesma starca sa harmonikom ili onih indijanaca u Knez Mihajlovoj, pesma tuge, jer oni ne da imaju jednu zemlju, nego nijednu. El momento de verdad, kažu Španci, postoji trenutak istine za vreme borbe bikova, a postoji još nešto, jedan tajac, jedno maleno mesto sazrevanja zbog kojeg ono što boli, ne boli više. Ono što plaši, više nije strašno. Ono što postoji, postoje dovoljno da te pokrije bašunom zahvalnosti. I dok sedi starac svira na harmonici, dok se ispija kuvano vino, a ne napije se, dok se skida stid sa usana, polako, kao posljedna tanka tkanina, u taj el momento de verdad udare bubar i trube, evo mojih cigana, za šaku dinara da letimo u nebo, taj lepi, tamni haos. Jer ja večeras odlazim iz ovog grada, u zemlju gdje svega ima, samo ne mjesta za cigane, gdje ne miriše više cveće, zumbur, lale, naročito u decembru. Ali odakle god krenem i gdje god, ja ostavljam tragove, pa me oni vraćaju, jer postoji još nešto čudesno, neshvatljivo i varljivo i zove se sećanje. U njegovom zlatnom pesku uvijek ima mjesta za sitne i duboke tragove koje vode u pokrajine u kojima žive davno ili netom pronađeni prijatelji. Jedni i drugi, jednako dragoceni, svi bi da putuju ko cigani, ko nomadi, po mom svemiru, po mom haosu, a ja uživam dok gledam kako se menjaju, kako novi postaju stariji, kako verni postaju večni, a neki reč po reč nestaju. Jer pored peska sećanja postoji tiha, topla kiša zaborava. I jednoga dana ili jedne noći svako od nas doći će na stanicu sa koje se bez povratka kreće. Pa kako nam to možda užasno i teško pada,
Valjda je ta jedina pravednost u životu dovoljna da ugre cigane. I zato, ajmo, neka krene pesma, preno što krene vols, ajmo još jednom u taj lepi, tamni haos. Ja. Može? Kako, sve ovdje može. Ne vem, nekak sam začutil, da še jaz eno preberem od Slobodana v slovenščini. Življenje pred življenjem. Sam ne vem, sem umrl ali se šele roditi moram. In ali sanjam ali sem svoboden. Niste me še prav spoznali, ker ne vem, ali sem vzniknil, ali šele moram. Povsod me je, letim na vse strani, v grivi vetra obiskujem svetove in ne vem, ali sem uskljiv, ali šele moram. Bil sem v blatu, v plevelu, v močvirju, dežju in megli. Bil sem človek med dvema rožama, spal na listih orhidej. Grizljal sem sladko satje in božal vrbe po laseh. Spuščal sem se z oblakov, jezdil sonce čez morje, štorklje spreševal traparije in poslušal, kako raste mak. Božal sem rumeno ptico, umival divje make in zalival poslušal na skrivaj, kaj zvezde sanjajo in školkam bisere poklanjajo. Bil sem zvezda na nebu, ki je sijala in bila je jaz tedaj. Bil sem pepel kosti, koren, ki ga v zemlji ličinke žrejo. Bil sem potok in reka, bil sem otrok, ki ga nekdo čaka. Tekel sem skozi vodo, napajal žejne, tekel sem skozi vene, bil sem zrak in sen. Po meni so hodili, bil sem zemlja, hrb na stran skale, v očesu ocel. Bil sem von trave, zvok vetra, vsebina zraka in barva rastlinja. Bil sem okus dežja, a tudi dež. Živel sem v tujih očeh. Močal sem s tujimi glasovi, imel sem krila in letel. Večkrat, pardon. Alo, Dragane. Očevo. Ok, hvala. Hvala, evo, vidiš koliko si aplauz. Tako radimo v Sloveniji. Večkrat sem prebival v ptičjem kljunu. Bil sem otroški nasmeh, strah in ljubezen. Bil sem konec in začetek. In svetloba sem bil in toplina, nasmeh in voda. Preživel sem vsa obdobja. Sam ne vem, sem umrl ali se šele roditi moram. In ali sanjam, ali sem svoboden. Bravo, Bobane! Jedna čudovita, divna pesma, ko je Boban napisal. Ja treba samo nešto da kažem, ja sem njegove pesme čital i na najlepšim priredbama, na nekim priredbama, gde smo skupljali neke pare za neka dobročinstva, na grobu svog najboljeg prijatelja, u Kunsthausu, na raznim večerima i tako. Neke pesme su stvarno ono što te dirno. Izvinjavam se pošto sam se javio, ali šta sam mogao, telefon zvoni. Danas sam zvao oko 50 ljudi, vas je došlo puno tu, hvala vam, prijatelji dragi. Zvao je jedan velik, jedan najveći čelista, ja mislim,
Dragan Suzuki, ga zovemo, on je prvo čelo RTV orkestra u Sloveniji sada, a ima sad jedan nastup u Kolarcu, a kaže, Nani, nikako ne mogu da te smestim da uđeš unutra, tako da i za njega jedan aplauz da mu pošaljemo u Kolarca. Evo sada i ja da se oglasim ako finalno pred Kropne. Pa da, ovdje da su spremne Kropne i Štrudle. Kropne i Štrudle iz Vojvodine i Belo vino iz Slovenije. Sad vi ćete to, sve što ste sad čuli, to je bilo ono zvučno, znate. Vidjeli ste nas, to je bilo vizualno. E, dok ne probate, ne možete imati kompletan utisak večerašnjim druženjem. Zahvalio bih se naravno gospođi Maji u ime ambasade Slovenije što nam je ukazala čast i došla da nas podrži i veliko je zadovoljstvo što ambasada Republike Slovenije neguje kulturne odnose sa stvaraocima iz Srbije i iz Slovenije. I još jedan put vam hvala. Velika zahvalnost mojoj koleginici, na prvom mjestu metafizičaru, Tanji Plevnik, osobi koja gledajući u vreme i gledajući u slike uspostavlja vezu između sadašnjosti i poezije. To je zaista nešto što mogu samo retki virtuozi. I ovom prilikom čestitam na tom umeću, prijavljujem se da budem učenik. Hvala vam što ste pristali da zajedno objavimo, ovu zbirku i da promovišemo. Moram reći da ovo smo zaboravili na početku da kažemo. Nani kada je pravio projekat, zamišljeno je da zbirka poezije Reči bez reči bude predstavljena 23. decembra 2014. godine u ime Rimokatoličkog Božića i tako smo to i uradili. A da i na sam dan Božića 25. otišli smo u Ljubljanu i Bled i tamo smo također promovisali naše stvaralaštvo. A da u Srbiji to bude 14. januara, to jeste večeras, na Srpsku novu godinu i da na taj način simbolično još pokažemo veličinu prijateljstva ova dva bratska naroda. I na posljedku, da se Kropne ne ohlade, velika zahvalnost čovjeku koji je zaista, sad ovo neće biti oportunizam, čovjeku koji je zaista esteta svjetskih razmjera, čovjeku koji je prepoznao potencijal za saradnju, čovjeku koji nije samo naš gospođe Tanje i moj izdavač, već naš prijatelj, čovjek koji nas je svaki put ugostio, poslužio najkvalitetnijim i najlepšim slovenačkim vinima, koji nam je pokazao sve lepote Republike Slovenije, gospodin Nani Poljanec. Gospodin Nani Poljanec je inače i idejni tvorac, da kažemo i direktor, i rukovodilac, i sve redom kako se to nabraja, menadžer i kako se već kaže Kunsthausa. Kunsthaus se ne bavi samo izdavaštvom u oblasti književnosti, već celokupnim umetničkim aktivnostima. Organizuje i likovne izložbe, organizuje i druge vidove susreta. Tako da Nani je zapravo, slobodno smem da kažem i ovdje u prisustvu gospođe Maje Šegota, Nani je ambasador, ali ne samo između Srbije i Slovenije, već ambasador svjetske kulture, jer on ima svoje prijatelje i projekte koje radi sa ljudima ne samo iz Beograda, već i iz Slovenije, već i iz Pariza i drugih i evropskih i svjetskih država.
Tako da, još jednom nama hvala ti na ovoj prilici da se zajedno ovde sastanemo ovim povodom, jer objektivno govoreći da tebe i tvog minulog rada nije bilo, knjiga reči bez reči, odnosno besed bez besed, besede bez besed, ne bi ugledala svetlost dana. Hvala. Aha, Tanja. Ja mislim da trebamo još nekome da se zahvalimo. A to su lektori, u stvari oni koji su se bavili time da te reči stvarno dobiju jezikovni pregled koji su napravili. To su dr. Maja Đukanović, Lidija Kajnaco, Nikola Bajić i Rut Zlobec. Nobenega honorarja niso dobili za to, ampak so to vse dobrovoljci. Rut Zlobec je tukaj. Kje pa je? A, tam si je. Da je treba i za Rut reći neku reč, jer to je žena koja bi isto mogla da bude ataše Slovenije u Srbiji. Ona je puno niti povezala između Srbije i Slovenije i još to radi i uči ovdje slovenštinu. One koji imaju slovenačke korijene. I Rut, hvala ti. Onda, sada vas pozivamo, dragi gosti, da se poslužimo malo prepomenutim štrudlama, krofnama i vinom i da uživate uz muziku koja će lepšati ovo večer. Hvala vam. Stari belog ne treba, sto crnog. A? Ne. Hoće još neko crnog vino? Ne, ja bi ovo da. Crno je ovo. Izvolite. Još neko crnog vino? Thank you.
vaša, ja.